čekamo Samira Okića, Hero Samira, trebamo spomenuti i Rahmetli Babu Bešu, jel tako, koji nije više među nama, nedostaje, fali, ali eto, njegov sin Samir, često sam u Srebreniku, prolazeći, svraćali smo, pozdravili se, naravno, mnogi koredaši, Alena i gore, Hajr Česma, za Nurebu, i Đulagu, Drizoviće, i sve, e, za Lidimo, ono i Seke, e, da vidimo, da li Seko ili Karo, i pošto, iz Amerike, ajmo sportski pozdrav momci i poslije borbe, tako je, pozdravimo to publiko, ovo je sport, pozdravimo, tako je, Amire, Amire. Prva prilika, ono plečku je, naravno. Ćemo sa glavnom i udarnom, podbom dana. Ima glas i stas, ali gazda mu nije dobar. Golfa 30, neka podari svoje vozilo, smeta, ne može bih doći.